Danas u centru Navaku poznajemo novu Škodu Fabiu. Možda sa obe strane ne izgleda baš naročito novo, zato što i nije nova. Ali je početkom godine ovaj automobil detaljno redizajniran i tehnički promenjen. Tako da Škoda slobodno može tvrditi da je ovo nova Fabia. Najkrupnija izmena koja s polja može da se vidi jeste dizajn prednjeg dela. Mladalački i upečatljiviji nego što je ranije bio svakako, ali s polja nema nekih drugih velikih izmena koje možemo primetiti. Sve ostale su unutra ispod karoserije. Ispod karoserije je inače platforma koju koriste Seat Ibiza i Volkswagen Polo. Više manje ista, ne potpuno identična, ali se Fabia pozicionirala i dizajnom i opremom kao mnogo pristupačniji, mnogo univerzalniji automobil, prilagođeniji recimo našem tržištu nego što su njegova braća iz Volkswagen Group. Fabia je dugačka gotovo 4 metra, tačnije 3,99, što je danas mali automobil, a nekada je bilo na nivou Golfa. Međuosovinsko rastojanje je 2,47, što je centimetar duže nego kod prethodne generacije. Zapravo, pre ovog redizajna, Fabia je dobila duži razmak između osovina, ali i 3 centimetra širi trak točkova. Najveće iznenađenje vezano za Fabiju je to što više nema dizel motora. Dakle, Fabia dizel više ne postoji. Ostali su samo benzinci, odnosno ostao je samo jedan benzinac. Za kupce u Srbiji na raspolaganje samo motor sa 3 cilindra od 1000 kubika. Ovakav kakav mi vozimo ovde. Duže, postoje 4 nivoa snage, zavisno od verzije, može da ima od 60 do čak 110 konja. Naš agregat koji mi vozimo je neka sredina, ima 95 konjskih snaga. Ali kad već otvaramo poklopac motora, evo jednog sitnog detalja. Ova šipka koja vam treba da podbočite poklopac motora, kada je vratite na mesto, pogledajte kako stoji. Stalno udara u poklopac, otvara za dopunu tečnosti za stakla. I godinama će ona tako da lupka, stvara neku možda buku, to i nije možda tako važno, ali će potencijalno da ošteti ovu plastiku. Zašto je baš tako? Ne znamo, ali svakako je nepotrebno za komplikovan detalj. Iako ima samo 3 cilindra, benzinac vuče sasvim solidno. U verzijama sa 60 i 75 konja reč je o atmosfercu, koji je nešto tromiji, dok sa 95 i 110 agregat se uzda u turbinu. To objašnjava zašto ova naša verzija ima sasvim solidne ubrzanja prilikom preticanja. Izmerili smo da joj od 60 do 80 u trećem stepenu prenosa treba nešto manje od 4 sekunde. Inače, naša merenja pokazuju i rezultat iz mesta do 100 km na čas od oko 11 sekundi. Pomenuli smo detalj koji nam se nije baš dopao, ali je Škoda Fabia prepuna sitnica koje su zaista sjajne i originalne, jer ih na drugim mestima nismo videli. Jedna od takvih je evo ovde. Otvarate poklopac za gorivo, a tu se krije ležište za fabrički grebač za stakla, pri čemu na njemu su podeoci koje možete izmeriti dubinu šare na svojim pneumaticima i da onda sve to lepo, komfortno vratite ovde, tako da vam se ništa neko trlja po kabini. Vrlo, vrlo interesantno. Postoji još takvi detalji, jedan od njih je recimo i pepeljara. Naravno, možete da izvadite, to nije problem, ali možete da je vrlo lako ako otvorite i zatvorite. Zanimljiv, jednostavan patent, mnogo jednostavniji nego na nekim drugim mestima. Međutim, kad smo već kod patenata, evo ovde nečeg zaista sjajnog. Držač za kišobran ispod nogu suvozača, fabričko mesto za fabrički kišobran. Ako zanemarimo to što trocilindraš ima nešto grublji zvuk na visokim obrtajima, Fabia u vožnji deluje dosta staloženo i tiho. Udobna je taman koliko mali automobil može da bude udoban, a ne možemo da se požalimo ni na preciznost upravljanja. Ukoliko ne očekujete dinamičnu vožnju, Fabia će vas nagraditi prosečnom potrošnjom od 6 do 7 litara. To jeste više nego fabrički obećanih 4,6, ali i dalje sasvim razumno. Bitan detalj na novoj Fabii jeste to da najsnažnija verzija od 110 konja može ovde pozadi umesto doboš kočnica kakve su na našoj verziji da ima disk kočnice. Znači disk kočnice mogu da budu na sva 4 točka što Fabiju čini spremnijom za sve zadatke koje stavljate pred nju. A kad smo već kod spremnosti, spremna je i za neke teretne zadatke jer njen prtljažnik ima 330 litara što nije ni najviše i najmanje u klasi neki prosek, mada tu postoji jedan mali kompromis. Kada preklopite naslon zadnje klupe, ovde nećete dobiti ravan pod prtljažnika, dakle ovo morate da prihvatite i da se pomirite sa tim. Kad smo već kod takvih detalja, postoji još jedan sa kojim morate da se pomirite, a to je prostor na zadnjoj klupi. Evo, ako se smestim ovde kao odrasla osoba, pogledajte, nema mesta za noge, dakle ovde je
tesno, kao i u svakoj Fabiji. To možda možemo i da oprostimo, jer on je mali automobil i ne možete od nje očekivati ne znam kakav komfor pozadje. Ako smo već kod komfora, napred je sve tačno kako treba. Dakle, prostrana sedišta, dobar pregled, dobar položaj za upravljačem, odlične staklene površine, naslon za ruku, sklopiv, ovako, u njemu je ostalo za sitnice, dakle sve je tu što treba da bude. Novost na Fabiji jeste dugme za startovanje motora, nije baš neko naročito zgodno mesto, ali evo ga, startujemo motor na dugme jer je ključ kod mene u džepu zaista interesantan. Interesantan je ovaj ekran ovdje osjetljiv na dodir, koji zaista fino radi, dakle evo možemo da uključimo nešto što je zgodno, pogledajte kako to radi, vrlo lepo, vrlo udobno. Ali ono što vam nije jasno jeste zašto Škoda nije omogućila da uz pomoć Bluetootha povežete telefon sa ovim ovdje cijelim sistemom, nego morate sve uz pomoć USB kabla, dakle to je jedna zamjerka koju moramo da istaknemo. Fabia nije sportista, međutim na testovima koji obuhvataju manevre do 100 km na čas ponaša se vrlo sigurno. Elektronska kontrola stabilnosti je odlučna i odsečna, možda više nego što bismo voljeli, ali je uvek sa pravovremenom reakcijom. Još jedan važan tehnički detalj vezan za novu Fabiju jeste da sve osnovne verzije mogu da imaju ručni menjač sa 5-stepeni prenosa i ništa drugo, što nije neko rješenje. Ali najsnažnija zato može da ima ručni menjač sa 6 brzina ili DSG automatik. Dakle, čuveni Volkswagen menjač sa dvostrukim kvačilom, spreman je i za Fabiju. I uz motor od 110 konja, on zaista garantuje dinamiku vožnje, jer brzo i precizno menja stepene prenosa. I Fabija je upravo tu da pokrije dve krajnosti. Dakle, sa takvom verzijom, ona košta nešto preko 14.000 evra i ima sve što treba u opremi. A neka verzija koja je prilagođenija našim kupcima sa motorom od 60 konja i 5-stepeni prenosa u menjaču, košta otprilike 9.000, odnosno malo manje od 9.000 evra. Dakle, kao što smo na početku rekli, Fabia je pravi univerzalac.